Dokazat ću ti da je iPhone bolji izbor od Samsunga. Klikni u isto vreme dugme za paljenje i vidjet ćeš da je iPhone telefonu potrebno svega nekih 17 sekundi za paljenje, dok je Samsung telefonu potrebno mnogo više. Da li si ti Team iPhone ili Samsung? Obavezno napiši u komentaru.